Živi i zdravi bili, dragi moji. I sa mnom doručak podelili. Prije doručka je, ovdje imamo vitaminsku bombu. Nešto slično što je već rađeno po Miroslavovom receptu, ali uz dodatak još nekih crvenih plodova, tačnije to je koren cvekle. Tako da je današnja vitaminska bomba jako crvena. U njoj se nalazi još samlevena šargarepa, celer, jabuka, limun, kompletan sa korom koji je pre toga odstajao u, može da bude u sirćetnoj vodi, može da bude u rastvoru soda bikarbone da bi se kora očistila. I tu još imamo grep crveni, znači sve što je bilo dostupno. Sva smeša je izmešana sa medom. Može se koristiti više puta dnevno. Na prazan želudac je odlična. Evo po Miroslavovom receptu. Živeli za današnji doručak. A ovo imamo ovdje. Običan pasulj šareni. Odstajao juče u vodi 5-6 sati. Onda skuvan u vodi i posoljen, pošećeren, mala kita šećera zbog, prosto zbog hemijske reakcije da se desi. I to je sve. Znači, može se jesti hladan, može se zagrejati, može se izvaditi ovaj gustiš, tačnije sam pasulj, začiniti sa nečim kao što je, izmešati sa šta god vam padne na pamet, a šta vama odgovara. To bi bilo to danas, što se tiče današnjeg pasulja. Skuvala sam ga u većoj količini da mogu da ga koristim kao prilog i eventualno obradujem moje goste koji su se najavili i koji baš vole pasulj. U raznim oblicima, u hlebu, u pljeskavici pasulji, na razne načine. Hleb je smeša raznih semenki, a najviše u njemu ima mekinje. Kaži nam, Miroslave, ponoviš. Najviše u hlebu ima mekinje. Dobro. Raženo brašno, ovseno brašno, kukuruzno brašno, kukuruzni griš, sve vrsta žitarica, a još dodate su semenke, bundevino seme i suncokretovo seme. A to se sve samleo u blenderu, jel? Sve u blenderu samljeno. Sa tim da se suncokretovo seme malo kasnije dodavalo i bundevino seme da bi se osjećalo malo drugšija nijansa kad se seče. Dodali i malo praška za pecivo, soli. Dobro, to je to. Može da se nosi na posao, može da se nosi na užinu. A ako ga samo malo začinite tako kako voli vaše dete, onda ga ono može poneti u školu. I šta još imamo? Svežu salatu, zeleni list. To bi bilo to za divan današnji dan. Svako dobro. Živi i zdravi bili, dragi moji.